또 됐어 너네는. 어? 쓸데 도야 왜 보? 갑자기 쓸데 도야. 니나. Pa ja bi da probam. Pa ja bi da probam, rekla si mi da je tvoje. Jao, jebote. Ajde više, izbacite me da se smire ovi ljudi, da ne budem ima ispukov sa jebote 8 meseci ovde. Reality igrači. Već su mi petoro rekli da ih stavim za gazde. Majke mi moje, kad budeš ispala, mene stavi za gazu, kad budeš ispala, jedva čekate leđa da mi vidite. Pa ne može. A ko će da vas usere ovdje za crnim stolom ako neće Mima? Jebi ga, to je problem, nema ko. Mima, mogu da probam samo. Mima. Mateo. Mima. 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 Mama, ljubim te, vidimo se uskoro. Ćao. Nebitno, šta je, kako, uzima tuđe. Vi kupite cigare, šta bi kulj drugi ljudi? Mima, jel mogu samo da probam? I mogu da probam pošto je tvoje? Marko, evo me, hoćeš da evo me, evo me, evo me. Daj mi, molim te, samo što sam te pitala za tablet. Hoću, daću ti, naravno. Nego ti kažem, kada stoji tu u frižideru, razumeš, uzimamo jedni od drugih. Oči, Bože, moje. Pa ne da je tvoj, ti bi ga stavio tu, mislim. Nenormalno je, ako su već rekli da se stave stvari u frižider. Da misli da mi nemamo pare. Koliko je budžet ono dobro? Mi smo dobili dva mama. U čemu je razlika onda u kupovini hrane? U čemu bi se onda razlikovali na što trošimo novac ako svi zajedno uzimamo svačije? Ma koji novac, bre? Ne znam kako su ukapirali. Žurke rolati, bre, uzela sam dva rolata. Nije to sa žurke, mi smo to platili parama. Gde? Platili parama sa žurke. Pa otko znam, svi su uzimali, ti si na mene. Pa piše, Dijelo Likin zovima Karić. Gde piše? Pa piše, evo Filip ti kaže da piše na papiru. Dobro, daću ti pare, vratit ću ti. Ma ne trebaš da mi daš nego lopino, mala smrljiva, nemoj mi glumiš. Ajde bre, jebi se, ide tucaj se malo, mama, da te gleda. Idi malo trti, idi malo da te trti, idi malo, primi ga. Viš da ne može, ne može ni kura da te smiri, ajde bre, beži. Lopino, mala smrljiva, lopove, mali smrljiva. Marko, daj mi tabletu, molim te. Lopove, najedi se. I vrati papir, tri rolne si dobila. Dobila si tri rolne papire, smrdo, kažeš, nego kažeš Stefanu da je rolno. Još pet si da uzmem. Da, da. Idi malo, idi malo, idi malo da gleda mama. Pa hoću, pa hoću. Idi, ljubite majka tvoja jedina. Pa ti se bolje pojebi malo da ne budeš lopom. Ide ti gleda, ti ćeš meni bre da predeš lopom. Da, ja ću tebi. Da, ja ću tebi lopove malo. Aj, čao. Ide da te trti malo, te gleda mama. Lopina kaže njeno. Ej, ali nešto fali, izgleda da nije mirna nešto. Treba više puta dnevno, to da se dosjeti. Lopove, vrati tri rolne papira što sam ti krišom dala. Lopove, mali. Jednu si mi dala. Tri rolne papira! Ti si lažo! Tri rolne papira sam ti dala! Tri rolne! Sereš ko foka, indijancu, mali. To je za meni, za Jelenu. Sereš ko... Ne, ne, za Jelenu. Ti dolaziš, lažeš da je za Jelenu, uzimaš za sebe. Pitala sam ja Jelenu. Tri puta si mi došla. Jelena, tri puta mi dođe, kaže, daj mi rolnu, Jelena traži. Jelena, da li mi je dala jednu rolnu? Ivana. Ne znam ja. Za rolnu mi prebacuješ. Tri puta mi je tražila rolnu za tebe. Kažu baš za Jelenu. Da, za rolnu i za... Ajde bre, znaš ti koliko sam ja ljudi pomogla u životu? Koliko? Meni nisi. Mnogo. Pomozi meni. Veruj mi mnogo, tebi ne možeš ti Petar da pomozi. Ne, ali evo ti mi pomozi. Pa ti mi pomozi. Ti mi pomozi. Ti si mali Indijanac. Ajde, skloni se. Ti si Indiana Jones. Ej, ispod Indijanac. Ovdje da pričam, idi. Idi, prcaj se, prcaj se. Oću, pa bolje se ti poprcaj malo. Pa ti se bolje poprcaj, lopino mala. Ja bi se roknula, ubila bi se da me jebe neku realitiju i da mi to gledaju sestrići i mi gleda majka. Ubila bi se, ubila. Marš tako da si ispod mog nivoa. Idi, izjebi je malo, se smiri. Vidi da nemaš sestriće, ne mogu da te gledaj. Evo, evo, evo. Evo, sad ću to reći. Ljubavi, samo da... Eto, Mić. Alo, alo. Mićo! Mićo, Boro, kapija! I meni treba Mić. Boro!